Evo jedna istinita priča iz Poljske, pričao je moj prijatelj Maček. Kaže, došla baba familiji, kaže, djeco, kaj ja dobila mecu ponovo. Kaj, kako baba, jesam, kaj jebem ti majku, kaže. I drugi dan opet, kaj krvarim dole, dobila sam kaj ponovo, po stari dane. Kaže, vodimo te ginekologu, pičku, mater, da imamo šta je to. Šta bi je ginekolog da onaj, ako ginekološki sto raširi noge, razvalio je minđu, pogleda, uzdela je spekulum, zaviri dole, kaže, nije ovo meca, pa kaže, šta je? Ovo te kaj je zahrđala spirala, pa pušta boju.